Živeti radosno, sa smislom i sa samopouzdanjem osnovna je poruka programa Sreće koji je predstavljen u okviru programa manifestacije Banatske bajke nedeljom. Jelena Nikolić je predstavila Art of Living i napravila javni čas relaksacije koji je uprkos lošem vremenu u najavi okupio određeni broj zainteresovanih. Ona je prvo govorila o tome da je u današnjem svetu punom prepreka um zaglavljen u prošlosti i budućnosti i da je sreća samo ovde i sada. Sreća se ne može iskusiti dogod smo zaglavljeni u žaljenju što je bilo juče ili zabrinutosti za to šta će biti sutra. Pričala je i o energiji koju na razne načine unosimo u nas, između ostalog kroz hranu i disanje. Istakla je važnost disanja i ove metode opuštanja kao i joge. Zaključak je da je puno puteva, a da je cilj isti živeti ispunjen život i da svako za sebe treba da pronađe ono što mu odgovara. Jedan od predloga je program Sreće gde se ona pronašla otkrivši da ona sama, kao i svako od nas, ima moć da živi život sa radošću i ljubavlju.